Deca, da. Dobar dan. Dobar dan. Kako je lepo kad se u selu ovako na Staroj planini vide mladi ljudi. Retko. Kod koga ste došli ovde? Pa, baka, deka? Ne. Ne? Ne. Nego? Pa u prirodu malo. Došli ste u prirodu? Da. A, fin. Inače, gde živite? Dimitrovgrad. Dimitrovgrad. Koji ste razred? Druga godina gimnazije. Druga godina gimnazije? Sve tri? Da. I šta, došli ste ovako? Čime ste došli? Kolima. Kolima? Da. Ko vas dovezu? Njeni roditelji. Tvoji? Da, da. Pa li imate ovde nekoga ili? Ne, nemamo. Tamo smo organizovali privatnu ekskurziju. I ovako, kao ajde. Jel to stalno tako idete negde ili? Pa stalno. Vremeno. Jel da? Da. Pa u Dimitrovgradu ima mnogo takvih mesta. A, dobro, oko Dimitrovgrada, na ovu stranu, jeste bili nekad? Da. I šta recimo kad se vratite, šta kažete, šta vam se ovde sviđa? Vazduh, lepota, planina. Da. Pitao sam vas, šta je ovo, odakle ovo, toliko automobila? Pa mnogo turista ovde dolaze iz Beograda, iz Bugarske. Dolaze? Ovo, da. Se smeštaju tu po kućama ili dolaze samo... Na vikend, u šet, a? Na jedan dan. Pa zavisi, mislim da ima i oni koji prenoće ponekad. A, i kupuju nešto, to su vaše? Da, pa pre je bilo pa i tamo ima nekih suvenira, pa da. Onda. Aha. Dobro, a jeste bili tamo na ovo? Dobar dan. Da. Evo malo časkamo. Ajde. Verovatno imaju čas. Pa dobro, ja sam ih malo uznemirio sad, ali nadam se da nema problema. Krećemo. Vi ste iz Dimitrovgrada? Ne, on je iz Dimitrovgrada, ja sam iz Pirota. A vi ste Piroćanac? Da. Koja je vaša ćerka? Ova, vidi se. Pa jeste Dimitrovgrađanka ili Piroćanka? Sve jedno, to je mama. Leti da vidite da može se poći. Sva ova kola su parkirana da. I svi su da. Na lonci. Da. Evo već mi smo streli sad jedno tri para sa decom, gore su već dva para sa decom i jedan par sa decom i kuće neko veliko imaju. Ima sigurno 30 ljudi gore. Slavinsko grlo ili Rosa Mačka i lonci? Ili obrnuto? Kako je? Da. Nema veze, važno da postoje. Bitno nije. I da, ljudi, da privlači ljude za... Ali pogledajte koliko to ima. Da, da. Dolaze ljudi. Čak iz Beograda. Ma da.